Nakon što su završeni trotoari i uređena mesta za parkiranje automobila u delu ulice Vojvode Mišića između ulice 9. brigade i Dušanove, završava se i asfaltiranje ove kratke, ali važne i prometne ulice. Preostaje završetak raskrsnice i uređenje prostora oko samih zgrada. Napravili smo zaista jednu saobraćajnicu kakva i treba da bude u našem gradu ili kakva je i trebala da bude, ali ono što smo danas iskoristili priliku, dodatno smo razgovarali sa upravnicima zgrada, rešit ćemo i sve one probleme koji se tiču, da kažem, onih delova do samih ulaza koji nisu bili predviđeni ovim projektom. U najgorem stanju je bio trotoar. Sada to izgleda sasvim drugačije. Paralelno parkiranje znači će biti sa saobraćajnicom i izdvojili smo taj deo parkiranja, proširili praktično onaj deo za pešake i, da kažem, behatom pločama smo označili tu pešačku površinu, predvojili je ivičnjakom, tako da se bukvalno vidi sve gde je parking mesto, pešačka zona, ne ukrštuje se parking mesto i pešačka zona, prosto su naglašeni jedan i drugi deo ove saobraćajnice. Vrednost svih poslova je 13 miliona dinara. Finansira grad preko programa rehabilitacije Direkcije za izgradnju grada, a čitav posao je završen za manje od mesec dana.